Naravno da bih volao da nastavim eto, sa tim golovima i u držu Crvene zvezde. Kao što i svakom igraču znači kada postigne jedan ili dva gola na nekoj utakmici za samopouzdanje, tako znači i meni. I eto, već bih volao za vikend da nastavim na Marakani s tim. Imao sam par puta prilike da idem protiv Donjeg Srema. Radi se o čvrstoj ekipi koja neće sigurno doći na Marakanu i da nas puste da ih pobedimo. Sigurno će oni pružiti neki svoj otpor, ali naravno mi sa maksimalnim pristupom ulazimo u svaku utakmicu i naravno da idemo u nova tri boda. Pa poslednji put kad je bio slobodan ulaz, čini mi se da je bilo preko 40.000 ljudi, kao i par puta tokom proteklih godina i po dana, tako da eto, ja sad iskreno očekujem da će biti preko 40.000 ljudi i voleo bi da ljudi dođu u što većem broju i da eto, zajedno obeležimo i tu godišnjicu stadiona Marakane i da će Bog i da pobedimo naravno i da se posle zajedno svi radimo.